Gospod je blizu svima što ga prizivaju, svima što ga u istini zovu. Psalam 145:18. Isceljenje počinje kada nešto učinimo. Isceljenje započinje kada pružimo ruku. Isceljenje počinje kada iskoračimo napred. Božja pomoć je blizu i uvek dostupna, ali ona se daje samo onima koji je traže. Ništa ne proizilazi iz ravnodušnosti i apatije. Bog poštuje radikalnu veru koja preuzima rizik. Kada se grade barke, životi se spašavaju. Kada vojnici marširaju, jerihonski zidovi se ruše. Kada se pastirski štapovi podižu, mora se razdvajaju. Kada se ručak deli, hiljade budu nahranjene. A kada se dotiče Isusova odeća, bez obzira da li je to rukom anemične žene u Galileji ili kroz molitve prosjaka u velikim gradovima sveta, Isus zastaje. On zastaje i odgovara na molbu za pomoć. Bog traži one koji su voljni da rizikuju. Razmislite, šta dobijamo time kada smo mu potpuno dostupni?